Zovem se Stefan Begović, dolazim iz sela Belasice, to je blizu Kruševca, nekih 20 kilometara. Moje djetinjstvo je bilo lepo, normalno, kao sva ostala druga deca. Snalazili smo se nekako, živjeli smo. Kad imao neki privatan posao, otac isto radio, pomalo donesivao novac kući, imali smo za hranu. Plaćali smo kiriju, dok sam ja sve završio osnovnu školu, ja i brat. Majka je primala neku malo socijalnu pomoć, dečji dodatak. Moj otac je doneo odluku da ode u Nemačku, da povuče mene, jer tamo je ipak bolji život nego ovde kod nas u Srbiju. Ja sam imao veliku želju da radim, ali ništa nisam mogao da uspem u životu bez papira. Ja sam tamo upoznao jednog drugara, našeg čoveka, nacionalnost isto Rum. Ja sam njega pitao da li mogu da radim. Hoću da radim, posao mi treba, da imam za izdržavanje samog sebe. I uvatila nas ta kontrola, finansat. I ja sam tu deportovan iz Nemačke. Kad sam bio deportovan, kad sam došao u Srbiju, nisam znao šta ću da radim i šta počnem da radim, čime da se bavim. Često sam cepao drva, tovario drva, radio svaki posao, đubrivo, kosio travu, strimer i sve ostalo. Nisam birao koji posao. Majka uopšte nigde nije radila, nikako primanja nije imala. Baba isto ništa nije radila, nikako primanja ni ona nije imala. Da uzmem da ispečemo, da napravimo ajvar. Može. Ili cepkano. Trebala si veću da doneseš. Moj drug mi je rekao da se otvaraju nova radna mesta u javno komunalno preduzeće Kruševac, gde su dobili neke mašine. Mašine su dobili za reciklažu. Kolega, će da idemo za mašini da... Idemo kolega. Ja kad sam otišao u tu firmu tamo, vidio sam da ima stvarno nove mašine i mogu sam tu da ostanem da radim. Posle sam saznao da je to saradnja sa nemačkom vladom. Shvatio sam da su te mašine sve od njih i da se tako otvorila nova radna mesta. Ta naša istrajnost reciklažnog centra daje za rezultat jednu stimulaciju, da tako kažemo, te sad kako kažemo cirkularne ekonomije, koja rezultira upošljavanjem novih ljudi. Znači 600 ljudi smo mi novih uposlili preko ovog projekta. Kolega, daj da završimo i idemo kući. Ajde. Završimo taj posao i idemo kući. Sada mi je mnogo lakše, svako zna da radim, da imam posao, da, znači, ovako, znači, ništa nisam mogao da postignem to što sam radio, na primjer, po selu, dnevnice, cepanje drva, to sve što sam radio. Ovako, svi znaju da radim i imam moj posao i svako hoće, na primjer, da mi pozajmi pare, da mi da mi učini. Si završio, ajde, operi ruke pa večera gotovo da večeramo. Ajde. Možda dobijem rešenje za stalni radni odnos, da ostanem za stalno. Posle mogu da podignem neki kredit, da uzmem nešto, da kupim, na primjer, garsonjeru, stan, bilo šta. Ipak je ovo šansa za bolju budućnost.